Prilikom obilaska radne jedinice u Staroj Pazovi, generalni direktor Pošte Srbije Zoran Anđelković se upoznao sa načinom rada, uslugama i uređenjem, jer, kako je rekao, rukovodstvo ovog javnog preduzeća želi da se korisnici osjećaju prijatno i zadovoljno. Pored unapređenja usluga, jako je važno i da prostor bude adekvatno sređen. Pošta Srbije ima preko 300 usluga, a ni jedna nije monopolska, naglasio je Anđelković. Cilj je da one budu još dostupnije korisnicima u svakom mestu. Jesmo preduzeće države Srbije, vlade Srbije, ali istovremeno imamo u privatnom sektoru konkurenciju, tako da želimo da u tom budemo i uspešniji, nezavisno od vlasničke strukture koje imaju privatni sektori, posebno u onim oblastima u kojima sam duboko uveren i u budućnosti će biti oblasti u kojoj ćemo sve više svako od nas koristiti, a to je Posta Ekspres, online trgovina, gde Pošta Srbije sa svojim Posta Ekspresom pod brendom je sasvim sigurno najoperativnija, jer mi smo u 4700 mesta prisutni sa 1500 pošti, većih i manjih, naravno poštanskih i ispostava i poštija. Drugi pravac je integracija sistema sa svim uslugama koje se pružaju u opštini. U smislu komunalnih usluga, EPS-a, poreske uprave, da čovjek ne mora da ima račun, jednostavno izgubio račun, ostavio negde, ali da kođe u pošti kada dođe ovde na šalteru kod nas u pošti, da jednostavno sa svojom ličnom kartom naš šalterski radnik može da vidi koju on obavezu ima, koliko duguje za nešto i da jednostavno izmirite svoje obaveze. Po oceni generalnog direktora u pošti u Staroj Pazovi je mlada ekipa koja dobro radi, a što se tiče prostora, on je u prethodnom periodu uređen, ali u planu su i dalji radovi, objasnila je upravnica Jelena Inđić. Mi smo već neke stvari odradili uz pomoć naše opštinske samouprave i dalje imamo odličnu saradnju i planiramo da nastavimo. Imamo tu neke radove koji su malo veći, što se tiče krova malo nešto prokišnjava, to nam je sad prioritet, ali i sitnica još nekih koje treba se dorade. Uglavnom smo poprilično sređena pošta. Dosta su radili na estetskom izgledu, a što se tiče usluga, fokus je na Post Ekspresu, uslugama danas za sutra ili danas za danas, kako bi one bile još bolje.